Naprednjaci se pripremaju da budu vlast. Prvi prioritet ako budu dobili poverenje naroda biće borba protiv korupcije. Ako ne suzbijemo ovaj rak, Srbija će umreti. Potrebno je da ga lečimo i to brzo. Bez lečenja ova vrsta bolesti uticaće pogubno na čitav naš ekonomski i društveni život. Srbija korupciju sebi više ne može da priušti i više sa njom ne može da živi. To je nešto što više neće trpeti ni Srpska napredna stranka i to je nešto što ni ja više neću da trpim. U pomoć su pozvali eksperti iz Amerike i Bugarske koji su naveli da su antikorupcijski zakoni u Srbiji dobri, ali da se ne sprovode, kao i da je u svim zemljama sveta korupcija posledica neefikasne vlade. Borba protiv korupcije je, recimo, kao vežbanje u teretani. Nikada ne smete da prestanete da se borite protiv korupcije, kao što nikada ne smete da prestanete da idete u teretan. Platforma SNS podrazumeva reformu pravosuđa, službi bezbednosti, sistema javnih nabavki i stvaranje profesionalne državne uprave. Srpska napredna stranka nudi formulu 5x5 za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ova formula podrazumeva 5 politika, 5 reformi, 5 vrednosti, 5 metoda i 5 ciljeva koji treba da postanu osnovna načela svih državnih organa koji treba da rade na suzbijanju ove opake bolesti. SNS će se zalagati za politiku nulte tolerancije prema svim oblicima kriminala i korupcije, kao i za zajedničko delovanje građana i državnih organa.